da bi sam sebi glavu otkinuo. Pa što? Jel otišla? Neću ti pričati nikom, ne želim da pričam o tome šta je. To je moja privatna stvar i to je to. Pa dobro, ali verovatno će se danas saznati. Da meni realnost puca, vrate, tek posljednjih... Ne treba pričati, ali... dve nedelje, tek me sad puca ta cijela realnost, oko cijele situacije. Pa da, normalno, sad pre kraju... Još sad šlag na tortu, ali. A dižem sebe koliko mogu da budem raspoložen, da... Kad se digneš, ono dobiš nešto. Da ne bi pao u depresiju, da ne ležim po krevetu, da gubim honorare, da ne bojkutujem emisije, da ništa. Znači sve gledam da dižem sebe maksimalno. I onda... Jer ja ako padnem tu, povratka nema. Jako padnem, ja gubim želju za svim. A ne mogu da ih ostavim na cedilu. Ne razumeš, to je moj život i oni su mi sve na svetu. Ja, jedini cilj koji mi u životu je da njih obezbedim maksimalno. Da im sve pružim. Kad već nisam pružio ono što im je najpotrebnije, to jest kad im već neću pružiti ono što im je najpotrebnije zbog ovog što sam uradio, bar da im pružim sve drugo, da ne razmišljaju o nekim drugim stvarima nikad u životu. Ih obezbedim u svakom smislu. Ali ja ako padnem, onda je ampis za sve. A pitanje je da ću moći da ostanem jak. Nisam ni ja od kamena, koliko god delova. Samo imaj na umu da može koje pitanje doći na vezi toga danas. Ma nek dođe, bre. I šta sad ja treba da pričam sa svima vama da bi... Ne, normalno. Da bi šta? Boli me kurac. Da se priča, da. Da bi se neko ili sladio, ili da bi neko tu komentarisao, ili prepričavao, ili nafilovo nešto, dodo, pa ispalo ne znam šta na kraju. To su, brez, Indijanci, 80% ljudi. Boli kurac, bre, to je moja privatna stvar i kraj. Da i ja zbog onakvog odrona ljudskog uradim ovakvu glupost. Ja sam debil, debil da nema dalje. Ova ološ najobičniji, pišaju tu svi po njoj. Svi joj jebu mater, nazivaju prostitutkom, kurvom, ona se liže poslije tu s njima. Nazivaju majku kurvom i ostale stvari. Ona se liže tu s tim istim ljudima. Za pare bi uradila sve. Ovdje je bar tako pokazala. I ja s takvim odronom da ja napravim ovakvu grešku, ovakvu životnu grešku. Kakav sam ja idiot, jebote. Šta je meni bilo, kako me tako đavo vuko, kako me vuko đavo, kako nisam bio svestan ničega. Totalno nesvestan, kao, ja ne znam. Sad kad počinjem da budem svestan i kad počinjem da se kajem po prvi put od kad sam ovdje, sad je kasno. Pa znao si da mora to doći. Ja se samo bojim da ja ne padnem psihički, jer ako ja budem pao, ode se u kuricu. Sve. Verujem. Nemoj pa zbog dece sad. Ona sama, s njih dve ne može ništa. Meni je jedini cilj da im sve u životu obezbedim. Sve što požele. A ja ako padnem psihički, nema. Nema života ni za koga. To je realnost.
Mislim, nema normalnog života. Je moguće ja koji sam bio toliko jak u glavi da napravim ovako nešto? Pa da li je moguće to jebati? Zato s ovim retardom više nemam nikakvu komunikaciju, ništa, neću nikakva pitanja, neću nikakve klipove u vezi nje, ništa. Hoću da čutim i da me publika izbaci, koji ću kurac. Više. Zašto da me drže ovdje, šta? Da popunjavam prostor. Napravio sam šta sam napravio, radio sam šta sam napravio. I nek se teram u tri lepe i to je to. Da odemo dalje. Što treba da psihički puknem ovdje, da ranim sebe, da razbijem ko ovi ostali, da se izranjavam sve. To treba da radim, ili da odemo odavde, da se ukanalim još 50.000 na svom muku. Pa ne treba ti to sad. Ne treba ti to. Zato bolje lepo da me, da publika ne glasa više niko za mene, da lepo izađem i da vidim šta je zržiš tri mjeseca. Ma koja tri mjeseca držiš? Popravi se. Nemam šta ja da popravim. Ja ne mogu da se popravim za tri života, ne tri mjeseca. A uvijek se rešenje nađe ovdje. Ja sam napravio takvu glupost da ja u tri života ne mogu da popravim sliku o sebi. Gledaj, da se razumijem. Vidio si mi kakav sam ja prijatelj i koliko se daje. Da, dobro si sam. Vidio si me kakav sam kao čovjek i da nikad nikog prvi nisam niti vređao, niti nekog ugovarao, niti odavao neke tajne, uvijek sam lojalan bio prema svima. Niti bilo šta loše, bilo kome uradio. Pa sam uradio osobi koja me voljela najviše na svijetu, koja mi je rodila dvoje djece, najlošiju stvar. I kraj, džabe, ja mogu ovdje, mogu ljudi da gledaju mene kao neko ko te nikad neće zajebati u životu, ko ti nikad neće loše pomisliti, loše uraditi, ko ti nikad neće okrenuti leđa, ko... Sve to super, ali sve to džabe kad se na drugu stranu stavi šta sam i kome ja uradio. Ko je dobar prema nama, uvijek ne cenimo to. Često se desiti. To je to. Cenimo one gluposti koji svašta pričaju. Tako je, ona koja je bila najbolja prema meni, ja to nisam cenio. Cenio sam ovaj odron ovdje što glumi ribetinu neku. Glumi ludilo tu za stolom, kao pravi se, kao ja trčim kao za njom, ona likuje tu nešto ovo ono. A ovamo iza, posle, ispod pokrivača, volim te, voljela bi s to da budem vezi ovdje i napolju i ovo i ono. I planovi neki, pičke materine, pa grljenje, pa skakanje, pa ljubljenje, pa pokušavanje, poljupce usta, pa ovo, pa ono, pa kurac, palac. Sve tamo iza, znaš, onda kad dođe za crni sto, onda ili u pušionicu ili tu sa strane, kad mi neko kaže, kao gruje, ona kao gruje trči za dom, ona kao likuje, znaš, kao da, kao pa za ono, ja sam riba, on juri za mno. Duvaj kurac, bre. Nego sam ja trebao da pričam neke stvari na vreme, kad su meni ljudi pričali, ali ispršćeš budala, bolje pričaj, a ne da ćutiš. A ja sam ćutao, ja lojalan, znaš, ja ću da ćutim, neću da ju pravim problemu. Evo sam sve da pričam od početka. Zbog koga sam ja onako sposobnu ženu. Lilja za nju izmislila svet. Ovo nema ni gram samopoštovanja, ni gram dostojanstva. Piša tu bre ko hoće po njoj, ona se liže sutra s tim nekim.
za pare u stanju sve da uradi. Tako su se pokazala bar do sad. Nažalost. Sam ja degenerik da ulazim u priču s takvim osobom. A sve je bilo bajno, bate, 3,5 mjeseca, sve je bilo bajno. 3,5 mjeseca, ja 3,5 mjeseca gledam da vidim kako će biti premijer, sve je bajno. E, kad je dobro to što je htjela, idemo onda druga priča, druga osoba. Druga osoba! Dobro, znaš, to sad nije ona prioritet. Ni ona nije kriva. Ko nije kriva? Pa ona. Šta nije kriva? Pa što se ti to desilo? Jes bila pored te toga, ali... Ti je normalan, ona je saučesnik u svemu, ona... Pa jes saučesnik, tu si ti išao to. Da, ali ona... Mogu reći stop, ne. Da, ali ja nisam mogao da kažem. Ja nisam išao to za sebi. A ona je mogla da kaže. Pa neće, pa kak je? Znaš? Kad meni stigne za stavu, kad mi stigne pismo, ona mogla da se povuče, ne, ona kad vidi prozivača sa mnom. Pa onda za novu godinu kad mi stigne onakav klip, ona mogla da se povuče, ne, ona vidi ispod prozivača, jede se sa mnom. Pa kad mi tata došao, ne mogla da se povuče, ne, idemo dalje. Pa onda ništa, i onda kad je došao poziv u kom govore žena da čeka kod kuće, ona opet nasrće 10 dana skače po meni. Ovako mi uzima glavu da me ljubi, ja je sklanjam se na drugu stranu, ali ostajem, ona 10 dana me turira i ja na kraju padnem retard. I da bi dobila to što je htjela, jedan dan i... Evo, to me ti ja pričam i onda ti meni kažeš nije onako, ma nosi u pičku materinu. Pa ne znam, ali ti bi to mogao prekiniti. Pa ja da sam mogao, ja ne bi ni ulazio, niti bi prekinuo, niti... I nastavi, prekinu bi da... Ne, ja brinem o njenim osjećanjima. Meni to kad... Mi smo imali neku intimu, razumeš, pre ulazku u vezu. Da. I ja kažem Mići, ako brat, ja ne mogu da je povredim sad, da ne uđem s njom u vezu, da ostavim, da ispadne ona, da ne kažem šta. Jer nije u vezi, a radila je nešto. Kaže meni Mići, alo, u čim ti osjećanjima brineš? O njenim? I svojim. Ili u svojim, i u osjećanjima svoje žene. Ja kažem, brate, ali meni je ona tu, ja ne mogu da je povredim. Kaže, alo, moraš da ustaneš da kažeš mršu pičku materinu od mene. Dobro, rekao. A ja ustanem, znaš šta kažem? Ona je moj izbor od sad sa njom. Jebo me konj, da me jebo konj. Ja samo psihički da se ne stavim, samo psihički da ne padnem. Samo mi je to, jer će da ode sve u kurac, verujem. Sve. Sve će otići u kurac. Sva moja zamisla zbog koje bi jedino, i moj cilj zbog kojeg bi se jedino borio kad izađem odavde, i dok sam ovde još, da ne dobijem kazne i ostalo, sve će da ode u krasni kurac. I što se tiče ovde, novca, i što se tiče kad izađem napolje. Jer ti kad si u depresiji, kad nisi psihički dobro, nećeš sigurno da ideš da snimaš pesme, da ideš po studiju, da imaš volju da napraviš nešto, da imaš volju da stupiš u kontakt s menadžerom, da imaš volju da radiš na sebi, da ideš da pevaš, da veseljavaš ljude i da zarađuješ novac. Neću imati volju ni za što. Budem li pao kanal, matori za sve kanale. Ali si podsvesno očekivao da će se desiti to što možda što si danas dobio, kako god. Pa neke stvari... Znaš, ali kad te stigne realnost, znam. Neke stvari su mi... Ja ću njoj dati sve, najmanje je problem da potpišem bilo šta kad je ona u pitanju. Sada mi kažu, potpiši da... izvršim operaciju, potrebno mi je srce ili nebitno, ja bih potpisao odmah.
Ja bi odmah potpisao da me vode na operaciju, da njoj daju srce moje i da me nemaju. Ono bi potpisao, šta god da mi traži. Šta god. Kako god da mi stigne to rešenje ili papir, kako god. Sve bi potpisao. Sve. Samo što jednostavno, znaš, neke stvari ne očekuješ. Šta god da traži, od mene potpis ima za šta god. Baš ti nešto stiglo na 31. a? Danas bi nam bilo 9 godina. Da, to si danas pričao. I meni danas dolazi papir. Pa znam bi danas bilo 9, pa to je sve... Namerno. To je natempirano, pa naravno da je natempirano. Ja mišljam da mi je slučajno stigao danas taj papir. A ba si pričao 9 godina bi bilo. 31. 3. Danas bi nam bilo 9 godina i meni danas stiže papir.